Dobar dan, poštovani prijatelji. Danas ćemo da pravimo podvarak. Treba nam dosta mesa. Evo ima lepe kobasice, slanine, ovo je od vrata i ovo su krmenadle. Treba će nam kiseli kupus i jedan crni luk. Od začina bibera, lorbera i malo vegete. Sada ćemo da očistimo luk, da ga propržimo, a zatim da propržimo i ovo meso i slaninu i kobasicu, a potom i kupus. Evo malo luk da se proprži. Evo, znači dodao sam meso koje se propržilo, slaninu, crni luk, krmenadle, kobasicu i dodao sam kupus. Znači meso se dinstalo jedno 10 minuta, posle toga sam dodao kupus i začine, biber i vegetu i jedan lorberov list. Evo, lepo se ukrčkalo. Još malo ću da poklopim da se ukrčka i onda ide u rernu da se zapeče. Može i varijanta prvo meso da se proprži pa da se izvadi, a može i ova zajedno kupus sa mesom da se prodinsta, odnosno proprži. Evo, ovo se lepo ukrčkalo, mislim da je dovoljno. Sada ću da prebacim to u tepsiju pripremljenu koja je za pečenje u rerni, pa će da se zapeče. Evo, istresao sam sve u tepsiju. Ovo je nova tepsija, vidjet ćemo kako služi. Sad ćemo to sve da raširimo. Uzeo sam malo veću tepsiju gde može više da stane, onako malo bogatije. Sad ćemo to lepo da raširimo. Pošto ima dosta mesta u tepsiji i pored ovog proprženog mesa još ću da dodam malo svežeg. Znači, recimo još ovako jednu slaninicu i jedan ovaj vrat i jednu krmenadlu. Znači, to sve da ide u rernu na jedno sat i po pod folijom pa da se proprži. Odnosno da se zapeče, da se ispeče i da se zapeče kad skinem foliju. Evo vidite kako je to bogato sa mesom. I još ću šta da uradim, da iseckam ovu suvu kobasicu i suvu slaninu i da stavim, da poređam tu od gore i kad se bude peklo u rerni pustit će svoj ukus i miris i sve će to da se onda izmeša. Evo, sve sam stavio. Evo vidite ove komade suve slanine, suve kobasice. To je tu raspoređeno i sad će to kad se bude peklo da pusti svoj ukus. Sad ću da stavim foliju i da ide na jedno sat vremena pod folijom, a posle da skinem foliju i da se zapeče. Evo, stavio sam i foliju i sad je spremno da ide u rernu na jedno sat i po. Da vidimo kakva je situacija u rerni. Ovo se lepo krčka. Sad ćemo da podignemo foliju i da skinemo. Evo, ovo je unutar rerne. Možete da vidite kako se to lepo peče.
i čuje se kako krčka. Sad ćemo da ostavimo jedno 10-15 minuta još da se zapeče i gotov podvarak. Evo ga, poštovani prijatelji, podvarak je gotov. Lepo se zapeklo. Sada ću da serviram. Evo ga, servirano je. Da se proba. Ima znači krmenadla, slanina, ova sveža slanina, zatim ova dimljena, kobasica, meso od vrata. Ajde da probamo. Lepo miriši. Vrlo lep podvarak. Dosta jako jelo. Malo je onako jače, masnije, ali to dobro za zimu. Kiseli kupus je zdrav. Pa izvolite. Prijatno. Vidimo se.